Slavice i Valentina. Slavica iz Beograda, Valentina nam dolazi iz Beča, iz Austrije. Slavica ima 27 godina, u timu je Ane Bekute. Ovde pored mene su njena drugarica i tata. Dobrodošli. Hvala vam. Bolje vas našli. E, zemlju moja. Ismeta Krvavac. Pesma kojom se predstavlja Slavica. U ovom petom krugu, prva pesma. Vežbanje je bilo, napetost je ovde. Nadanje, strepnje i ostalo. Vidim polja što se žito zlate i na brijegu vidim rodni dom. Svakog trena mislim na te, zemlja moja, zemlja moja. A u polju moja duša spava usred žita kao zlatna tlas. Postelja joj meka trava, zemlja moja, zemlja moja. I dok ja nisam tu pokraj nje da skupa predamo se zlu, svaku noć čujem glas koji zove dođi, sreća čeka nas. Da, veliki hit iz 74. godine. Niste ni znali pre mnogo godina će ćerka vaša pevati ovu pesmu. Nisam slutio. Da. Dešava se. Dobro, onda je to u dogovoru sa Anom pripremila. Sa Anom. Da. Rade. I dok ja nisam tu, pokraj nje da skupa predamo se snu, svaku noć čujem glas koji zove dođi, sreća čeka nas. I dok ja nisam tu, pokraj nje da skupa predamo se snu, Slavice iz Beograda se prebacujemo za Beč. Valentina Cvetković nam dolazi iz Beča. Lijepe žene, Selma Bajrami, druga kandidatkinja u timu Đorđa Davida. E, da vidimo šta je ona kako pripremila za ovaj krug. Lijepe žene prolaze, svih redom opaze, pogledam ih čak i ja, ali ti baš nikada. Dobro su obučene, pratnje nema, igre ima. Svetluca, kamera je u hodu. Hvala, Valentina je bila otvorila pesmu, glasova kao što vidite nema. Sada ide ponovo Slavica Trbaras, predaleko Ivana Banfić, druga pesma koju je pripremila sa Anom Bekutom. Nema treme, nema. Sad znam, malo, zašto šutiš, cijele noći ne govoriš.
pokret je tu. Malo me samo brine, žiri deluju nekako. Glasova nešto ima. Nema nešto da... Sad, da li do struje, da li rade tastari ili do njih. Predaleko me lude misli nose, predaleko od tvoje crne kose. Svijet je mali, srešćemo se, ali bolje ti nećemo se. Je li istina ono što pričaju, da te s drugom u mraku viđaju? Je li istina ono što govore, umrijeću do zore? Je li istina ono što pričaju, da te s drugom u mraku viđaju? Je li istina ono što govore? Evo, završila se još jedna pesma, glasova i dalje nema, Slavica Trbara, sad ponovo Valentina Cvetković iz Beča, druga njena pesma, Zorica Brunclik, pesma se zove Kašičica. Ja sam tvoja kašičica meda, sa izvora čaša vode ledena. Ritam, jel? Jedan glas, jel? Bosanac častio, jel? Dobro, lepo njega. Ja sam već pomislio, rekao da im ne rade mi tastari, znaš? Znači, ipak rade. Ja sam tvoja kockica šećera, tebi mlada najslađa večera. Jedan, dva, jedan. Tri, jedan. Tri, dva, jedan. Da, ajde, ajde, neka bude i preko, samo nek se pojavi još neko svetlo. Da zaustavimo glasanje, tri, hvala. Tri, jedan i tri glasa osvojila je Slavica Trubarac iz Beograda. Dobroveče, Slavice. Dobroveče svima. Ana je tvoj mentor, ti si ovogodišnja takmičarka i ne znam zašto ovo ovako. Čućemo. Dobro, čućemo i završnu reč. I Violeta opet nije dala glas. Nikad joj ne da glas. Da, ovo je možda iznenađenje, ali ajde da kažemo joj ne da glas. Dobroveče, Valentini Cvetković. Dobrodošla ponovo ovde kod nas na scenu Zvezda Granda. Dolaziš iz Beča, iz Austrije. Dobroveče, bolje vas našla, da. I tamo zajedno vidimo samo jednu podršku, nju ti je dala Ceca, pa vidjet ćemo šta će reći i oni i Đorđe David kao što je. Šta kažeš, Ana, sad da te čujem? Violeta opet nije dala glas mojoj kandidatkinji Trubarac. A zašto si dala prošli, a ovaj nisi? Pa zato što sad nije bilo dobro, Ana. Kako nije bilo dobro? Nije bila je bolja sada nego prošli nije put. Nije tačno. Prošli ako ćemo iskreno, bila je bolja sada. Prošli put je bila puno bolje. Prvo, imala je dosta falševa. Prva i nekako. Kojih falševa? Ana, pa čućeš. Prvo nije zemlja pesmi? Moja, nego je zemljo moja. Znači, pa dobro, je to falš moja. Bio? Je li to bio falš? Ne. Zemlja je, moja ili znači, zemljo moja? I falš. Nije pevala zemljo moja, nego je pevala zemlja moja, da, a trebala je zemljo moja. Uključite snimak, ja pustite, to tako to ide u originalu. Znači, i bilo je falša, kad sam ja već počela prva i da kažem. Na kojim mestima tačno? Sad je na mnogo mesta, Ana. Ako bi trebala sad da ti pišem i da ti pričam... Kaži mi na kojim mestima. Pa na mnogo mesta čućeš. A ma druga nigde, čula sam, nigde nije bila. Druga falša. Cela. Ma daj, ne izvodi. Dobro. Daj bre, moraš nešto da kažeš da bi opravdala svoje neglase. Ana, pa meni se stvarno nije dopalo i ovo je dobila tri da ne bi ispala. E tako, to je realnije da kažeš nije mi se dopalo. Pa a da je mi bilo falša, to nisi u pravu. Nije bilo nikad. Da je bilo falša.
Dobro. Ne sviđa ti se i to nije bilo malo. Falša nego je bilo mnogo. Da je bilo falša, ne izmišljaj. Dobro, došla. Dobro, evo, reći će i druge kolege da li je bilo falša ili nije, samo nek budu iskreni. Meni je... Nije bilo falša. A što se tiče Valentine, tu je tek bilo falša. Dobro, nema potrebe tu da pričamo. Je li bilo falša, molim? Meni je sve ovo skupa bilo neatraktivno i dosadno. Da. To je to. Nezanimljivo i dosadno i da sam mogla da prerežem vene. Čekaj, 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 gde nije atraktivna? Pogledaj kako izgleda devojka. Mislim na program. Atraktivna jeste. Pa to je program. Sve ovo program. Pogledaj kako izgleda devojka. Mislim na kompoziciju. Ma de, Valentina je čudo. Bomba, bomba. Pre prošle godine Valentina Cvetković, prošle godine Valentina Rubin, ove godine ponovo Valentina Cvetković. Sledeće godine bude. Sledeće će biti diamant. Znaš šta, Valentina, sledeće godine pozvaćemo te, ali moraš budeš, Valentina, dijamant. Tako. A izgledaš kao dijamant. Valentina, stvarno nije bilo dobro. Da, života mi nema. Dobro. Ceco, šta ti kažeš? Imaš nešto da dodaš? Pa ja sam mislila da će kandidatkinja broj 1 da dobije više glasova, najiskrenije. I baš sam bila iznenađena jer ja sam s Marom nešto pričala. Što se ove druge devojčice tiče, stvarno je to bilo... Hajde, rekao da te nekako provučemo do baraža, pa Saši da muke zadajemo, da mi skinemo bedu s vrata, ali moje kolege su definitivno dužile, to je bilo ti? Dobro. Kandidatkinja broj 1 dobila je glas od mene zato što je bila bolja od kandidatkinja broj 2. Ali si joj je teško da srca dala glas, to sam jeste, video. Zato što prva pesma se ne peva tako, druga, što bi rekla Mara, bila je dosadna. Nije sad stvar da li je bilo falša ili nije bilo je, ali sve to ne bi bilo tako strašno da si ti malo doslednije tu pesmu Zemlja moja otpevala. I to što si rekla zemlja umjesto zemlju, i sve to nije nešto što bi trebalo da te kaznimo sada da je bilo u redu sve drugo. Znaš šta, Sneška, mi to upoređujemo sa Strahinjom Živanović koji je prošle godine otpeo tu pesmu. Tako je, tako je. S takom energijom. I tako je to doneo da ne znam ni da li koja devojka može tako da to je pesma koju lično i ja mnogo volim i čak sam je i pevala i tako dalje. Mi smo odrasli s tom pesmom, da. Da, tako da zaista mislim da nisi još kao pevačica zrela za takvu vrstu pesama, ali dobro. Neću da uopšte dovodim u pitanje mentorisanja Ane Bekute, ona to odlično zna da radi, ali ovoga puta si ti podbacio. Dobro, ajde čujemo Milija, pošto Mili zeva non stop. Ne zevam. Slušam pomno. Za mene ni jedan ni drugi kandidat nisu bili za šesti krug. Dobro, šta kaže Boske? Pa ja ne znam šta je ovdje. Dobro. Kandidatkinja broj 1. Bilo super. Super. Savršeno. Hvala vam od srca. Ne znam gde su bili falševi. Ti, Snježo i Viki tvrdite da su bili. Evo, ajde, recite gde, na kojim mestima? Znaš šta, ti sad je već ovde dosta toplo, ti kao ložač možeš se zaposliti tamo negde na Bežaniji, ne možeš ovde, bre. Ovde kući, pusti to. Bravo, Stežo, ovo ti je ka njegove. A onda, znaš, dao glas. Pitao, što si dao glas? On kao zbog Ane. A ne, ne, ne. A ja ga vidim kako ti govori za falševe. Pazi, ja ga vidim odavde. Sve vreme pričao falševe. Pa sve vreme pričao falševe. I onda kad je dobro... Čim uzme ovu brojanicu, znaj da si... Saša, vidiš li šta je lojalnost? Bekuta i Bosanice. Važno je da čovek iznese argumente za svoje tvrdnje. Tako je, Bosanac. Prema tome, ja tvrdim da je cura pevala čisto, a gde je pevala falš, izvolite, recite i ti i Viki zajedno. Dobro, dobro. Đole, izvoli. Ja ne želim da tražim opravdanje. Valentina, imali smo ozbiljan rumble zbog rasporeda bolesti i tako dalje i tako dalje. Ona je, što se kaže, prekobrojna, hrabro istupila i ušla u priču. Ja ti se zahvaljujem u ime produkcije. Mislim da je ono što smo pričali u ovom kratkom periodu, koliko smo se družili, tebe pobedilo. Ne smeš toliki strah da imaš od ovoga. Ja da imam takvo telo kao ti i da pevam onako kako si ti pevala na probama, ja bi bio najbezobrazniji na stage-u, verujem. Ti bi bio Đorđina. Mislim da, ja bi bio Đorđina Kvandira. Ali koštala te ta trema, verujem mi. Prva pesma čućeš sama, druga pesma isto ćeš čuti sama. Hvala ti za saradnju i jedan savjet. Više se smeji kad pevaš. Molim te. Vidi, Valentina, da ti kažem jednu stvar. Sve što su ti rekli u pravu su. Ali ja da se ženim, ja bi tebe zvao da mi pevaš na svadbi. Majke mi, moji gosti bili bi oduševljeni. Da ubrzamo.
Kako? Pa to bi bilo nagrada za to sve. Cijelo obdanište bilo u gostima. Ma nije. Ma vidi kako je vred. Izgleda top. Prelepa je kao lutka. Dovoljno Sneža. Bilo bi šest i počeo bar. Slavice, ja sam prezadovoljna kako si ti večeras pevala. Sve što smo se dogovorile, sve si uradila. Bila si mi bolja nego na probi sada. Tako da uzdam se da će direktor imati sluha za tebe u baraž. Pa dobro, ali pitanje ću ja pustiti u baraž. Neko mora i da ispadne pre baraža. Dobro, izvinjavam se. Ajde prvo ali, je pusti u baraž. Slavi, ne, ali pošto je Slavica u ranijim krugovima bila dobra... Bravo, nego i danas je bila divna. Ali nismo mi ni sumnjali u tu odluku. Ti si to zaslužila svakako. Tako da ideš u baraž sa drugom pesmom. Valentina, tebi hvala što si došla ponovo kod nas. Možda hvala bude nekad ponovo prilike. Hvala, devojke, uživali hvala smo. To je to. Mislim da je sada vreme za dugo očekivani i najavljivani baraž.